vidi, pošto smo aktivni na društvenim mrežama, imamo rubriku Bitter Twitter, što prevod znači gorki Twitter, gde ćeš da pročitaš o sebi nešto što nije baš ono ekstra da, super cool. Da, pročitao sam i 1000, što nisam. Izvoli, pročitaj naglas i daj komentar. Dobar je, dobar je ovaj. Pronađen čovek kom je Andrija Milošević karizmatičan. Iz Užica ima 87 godina. Slep je, a slušni aparat mu ostao bez batine. Dobar je, dobar je, odličan. Ovom nagrad. Ovom nagrad, da. A znaš šta, ima jedan gori od ovog Ćalovića, kako se brzi ovaj. Ovaj što je pisao. Ja na nekom pešačkom prelazu i sretne me neka gospođa. Ja tad radim Mešoviti brak. I ona kao, jesi ti Andrija Milošević? Ja kažem, jesam. Ona je banja iz Mešovitog braka. Ja kažem, jesam, gospođa, onako sam ponosan. Jesam, gospođa. Ništa mi se ne sviđaš. I onda... kakav fora, brate, kakav fora, kako se navukao. O, svaka je čak. Ništa mi se ne sviđaš. I održaj.